treba postepeno ući u trening, lagano, par puta nedeljno, sa najosnovnijim vežbicama, dok se u potpunosti ne uverimo da smo ih savladali, tek onda prelazimo na komplikovanije, kao i na komplikovanije setove, na jače tegove, veće težine i slično, da bismo sprečili povrede i da bismo sprečili te neke preterane umore nakon treninga. Najbolje je održati neki kontinuitet u vežbanju, jer ako napravite neku veću pauzu, onda kasnije je mnogo teže da se vratite u taj neki proces, tako da važno je samo da kontinuirano vežbate i da nikako ne prekidate i naravno umereno da se hranite tokom praznika. Suština svega u stvari jest neki kontinuitet rada. Znači, ljudi ne bi trebali dozvole sebi neke prekide i da li su to trenzi, da li je neka izbalansirana ishrana, bilo šta tog tipa. Treba da se trude da drže neki kontinuitet toku cele godine. Kada dođe taj period praznika, svi smo spremni za neki kolač ili neki domaći proizvod koje babe, dede, majke pripreme, tako da taj neki period treba iskoristiti da se ljudi malo opuste u nekim granicama, da bi kasnije u nekom nastavku svojih treninga i svojih aktivnosti ne bi imali većih problema. Pa lako uz Wonder Gym, tako da šta god da se uradi tokom praznika, ništa nije strašno, niti je katastrofalno, svakako možemo da odredimo datum kada ćemo se vratiti u formu i da se pridržavamo toga. Znači, disciplina je 80% uspeha.